Иако својом дужином од 257 метара спада у најкраќе тунеле на аутоцести Риека-Загреб, тунел Врата својим е градителима задао више проблема него и еден други тунел на тој дионици. На усеку пред улазком у Лјевуцијев дочекало нас е највеќе клизиште на цијелој аутоцести. Приликом пробијања десне тунелске цијеви наишло се пак на спелеолошку граѓевину, шпилју, која није уочена предходним испитивањима. Димензије каверне, отприлике 60 x 50 x 30 метара, надмашују све каверне на које се до сад наишло приликом пробијања тунела у Хрватској. Појавила су се два врло неуобичајена и захтевна инженерска проблема. Премашчење каверне тунелском цијеви и стабилизација свода каверне због опасности од урушавања.